Simcoe Ilya. Number 2, Smirnov Igor. Number 16, Bajanov Nikita. Number 18, Zakharov Alexander. And number 17, Partizan Champion! Pazite na prvu, momci! Pazite na prvu! Pazite dugu! Tako je, i tu, tu smo, tako je! Bravo! Ej, ej! Tako, i mirno! I mirno, tako je, Šaponja, tu smo, ej! Tako je, i polako! Evo je! Znači, samo tu, samo tu, samo tu, polako, tako je. Znamo za nju, znamo za nju! Ajde, ide tu! Jače! Veća! Polako. Tako je bre. Evo je. Hajde, hajde. Ej. Jedan. Ja. Tako i polako. Jedan. Sađi. Sađi. Tako je. Sađi. Pazi. Bez faula, bez faula. Bez faula. Bez faul. Bravo. Bravo. Ajmo ovde, ajmo ovde. Ajmo, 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 sva sada. Nikoliću. Nikoliću. Ajmo, sva. Pa probajte, da. Nikita, predlaži себя, Илья, не торопись, пускай двое уйдут. Если 2-1, значит 2-1. Давай, давай, давай. Никита! Уведи его оттуда. Торопись, Мамо. Ой, здорово. Кто там? Здорово, Ивано! Давай, Харри, молодцы! Давай, давай, давай. Давай. Bravo, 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 ne polako, ne napadaj, ne napadaj, ne napadaj, tako je, ne napadaj, približi se njemu, evo je, ćemo ga išća, bravo, išća, budite se gatavljeno, bravo, Andrej, do kraja, do kraja,
защите. До края сейчас поймаю. Сам! Сергей! Momci, zagrevaj se, zagrevaj se, zagrevaj se, ajmo, ulazit ćemo jedan po jedan, ajmo! Slasi! Lopta, lopta! Sam, Šapo! Bravo, bravo. Guraj! Guraj! Izađi! Izađi! Izađi, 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 tako je! Izađi na šesticu! Jedan! Tako je, bre! Lopkarle! Tako je, ide lopta! Lopta ide, lopta ide! Ide lopta! Slobodno, bre! Nemoj, molim te se, bulate, to da radimo. Polako, lopta, bravo! Evo je! Slavit će se i glav Partizan je šampion! Pevaj se na Srbija! Na, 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 na! Ajde, i glav, i glav! Slavit će se i glav Partizan je šampion! Pođem, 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 pođem,